Televizija je pobedila. Moj prozor u svet gleda u tuđe dvorište. Igru senki na zidu pećine zamenile su senke u kutiji. Zaboravio sam na pokrete. Kako sada? Odvojen od ljudi kablovima i žicama. Ne čujem tuđu patnju, čujem samo šta želim. Vidim samo što želim da vidim. Govorim ono što želim. Isto kao dobar dan, zvuči volim te. Televizija je pobedila.